da vidimo šta je to danas na meniju. Jedan električni Jaguar. Kada otključate auto, bravice izlaze i dole na podu ide ispis Jaguar. 58% baterije je puno. Ako se dobro sećam, mislim da je full charge bio negde 350 km kada sam uzeo auto. To je na 100% baterije, znači kada je skroz pun. Juče se vozilo po gradu, ja potrošilo se negde oko skoro 50% baterije. Idemo do Novog Sada danas, da vidimo kako se ponaša na autoputu, koliko skida baterije, to jest na autoputu, 90 km, da vidimo koliko se to poklapa konkretno sa kilometražom koju pokazuje ovde ovaj Jaguar. Kod električnog auta, kada ga upalite pod znacima navodnika na start-stop sistem, apsolutno ništa ne čujete. Znači to je onaj prvi utisak, svi misle da li sam upalio, da li nisam auto, pošto naravno smo svi navikli na standardne automobile. Ništa se ne čuje, ovde je menjač, kao što vidite ovde na centralnoj konzoli, pritisnem dugme drive i on je već spreman da kreće. Krećemo u totalnoj tišini. Izašli smo na autoput u Beogradu, ispred Gazele se nalazimo. Na rangeu je sada trenutno 213 km, znači da je ostalo ove baterije, i tačno smo na 24.070 km. Znači pamtimo tu brojku 70. Skoro se približuje na 50%. Skoro je na 50% da je ukupno skinuo. I sada idemo da isprobamo, eto, do Novog Sada. Zašto do Novog Sada? Zato što tamo ima Nisova pumpa pred Novi Sad, gde ima ovaj brzi punjača. I gde ima uopšte punjača za ovaj električne automobile, da. A i ujedno taman je neka ok kilometraža, gde možemo u slučaju da nam nestane goriva, žalim se, ali ok, neka kilometraža na autoputu gde možemo stvarno da isprobamo, pošto svi znamo da elektroautomobili realno više troše na otvorenom putu zbog mase i zbog svega. I zato što nema rekuperacije, nego da. Uglavnom je konstantna brzina, nema otpuštenja gasa, nema kočenja kad on puni bateriju ponovo. Da. A i da vidimo malo da mu proteknemo noge i da vidimo kako se ponaša na otvorenom putu, realno za ovako... U realnoj upotrebi. Da. Dok je ovo 400 konja. E da, uopšte nismo rekli o čemu se radi. Radi se o Jaguaru I-Pace, to je električni Jaguar, dobio je čak, čini mi se da na prethodnom ili onom tamo sajmu automobila kada je bio poslednji u Beogradu, bio je nagradu automobila godine, čini mi se. 2019. Dobio je i evropsku i svetsku i nagradu za dizajn što se tiče zelenih automobila 2019. Svetsku. Znači radi se o I-Pace-u, full, to je totalno električni auto od Jaguara, prvi električni Jaguar. Oznak je EV, to jest Electric Vehicle 400, to jest što označava da bi u ekvivalentu konjskih snaga trebalo da ima 400 konjskih snaga. I ima, okruglo. Tako je. I ono što je interesantno, tih 400 konja kod električnih automobila, kad imate obratni moment koji je u trenutku na raspolaganju, je mnogo drugačije nego 400 konja kod nekog drugog auta. Iako je teže, kažem, preko 2 tone zbog tih baterija i svega, videli ste sami ubrzanje. Dodatni utisak bi imalo na ovo ubrzanje da postoji neki zvuk, u smislu da je neki motor ispod kao. Realno ovo su ubrzanja od do pre nekoliko godina super sportskih automobila. Pogotovo ona ubrzanja, među ubrzanje od 50 do 100, do 120. Među ubrzanje od 50, dajde sad na autoputu ne možemo jer svi se kreću brže, ali vidjet ćete u gradu, juče smo to imali priliku par puta da isprobamo, kada se kreće od 50 do 120. Bukvalno za 2 sekunde. Kao da vas je neko šutio u dupe. Ne, kao da ti je neko lansirao. Prvi put kad si dao ono pun gas, možda sa nekih 20, a nisam očekivao. Toliko mi je cimnulo vrat, nije sad ono nikako preterivanje, ali stvarno možeš ono da se ukočiš. Ono, znaš, da se ušineš, makar da dan, dva, da... Rekao da je tih, stvarno jeste tih. Ja kad sam ga vozio u Francuskoj, pošto je
to bilo sa Continentalom, tada su nam objašnjavali da je, na primjer, za električne automobile Continental ima posebnu vrstu guma, da, da, tako je zoveš Conti Silent, koji se naziva, znači, što u prevodu je tih Conti, ove, koji su napravljeni samo za elektroautomobile. Zašto? Zato što elektroautomobili realno nemaju nikak, ne proizvode nikakav zvuk ispod haube, i onda ti je potrebno, pošto se čuje samo kotrljanje točkova, da i taj zvuk kotrljanja točkova, to je otpor guma na asfaltu, da bude što manji, kako bi imali s baterijom. Ajme još jedan da vidimo kako radi menjač. Drive, to je stavimo malo u rekverc. Opet ovaj nečujni rad. Poslaćete mi ove slike, poslaćete mi ove slike. Tišina, tu se sve čuje, znači samo čuješ u stvari kotrljanje, malo taj zvuk elektromotora i šum vetra, ništa drugo. A ovde aerodinamika toliko dobro urađena da ovo sad kad si malo brže vozio, znači opet šum vetra skoro identičan kao pre, na 120. Jeste, jeste, jeste. To nisam očekivao. I ovo smo uradili prvi put, znači da, ovo ubrzanje od 120 na gore, bukvalno prvi put kako bi videli i podelili sa vama utisak toga. Ono što kažem, smo 100 puta probali, je to od 50 do 120, što je možda i najinteresantnije realno u elektroautomobilima, taj instant odziv. I da, još od podataka što smo rekli, auto je 4x4, to je 4-wheel drive, zato što ima dva elektromotora, jedan se nalazi napred, jedan pozadi, koji, ajde da kažem, svaki pogoni svoju osovinu. Da, nema kardana između. Tako je. I svaki je po 200 konja i 350 Nm, znači ukupno 700 Nm, koje je mnogo i za motor sa unutrašnjim sagorevanjem, a električnih 700 Nm i 400 konja otprilike kao nekih 600-700 konja i jedno 900 Nm. U realnom... Jer, pazi, opet mora da se uzme u obzir, ovo je auto težak 2,2-2,3 tone. 2,1, znači 2,2. To je ogromna težina, velikih dimenzije auto. Vidjet ćete spolje poslije kasnije kako izgleda. Znači koliko je to snažno kad on toliki auto, a najteže je da pokreneš sa tačke mirovanja. Sa 20 kad te on cimne da, do 50, do 100, znači za 2-3, ono, nevjerovatno. Kao što smo malo pre pomenuli, bilo je nekdo oko 20, sada je 25, malo je podigo kilovat časove. Vama što približnije prikažemo jedan elektroauto. Interesantno je to zato što sve ide, hteli mi to ili ne, cela autoindustrija ide ka električnom. Ovo je u stvari ono deja vu kako će da bude u budućnosti, kako će 90% automobila da bude, plus minus. I realno ovo je oblik auta kakav će biti, da, u budućnosti. To sigurno, to sigurno. Ovaj MPV SUV style. Da, da, da. Kao što ovde možete da vidite konkretno kako funkcioniše. I ovde se vide zadnji elektromotor, prednji, između, da, baterije. Da. Koje su postavljene u podu, i to je dobra stvar. Automobili električni jesu teški, ali izuzetno imaju nisko težište i potpuno raspoređeno gde ti hoćeš. A uglavnom si imao motor koji je napred preteže, suviše je težište u nosu, a sad možeš da staviš ovaj auto, ima inače 50-50% raspodelu mase, tako da je ona idealna. Yes. Tako da može da ima i neke sportske, osim to što je tišina. Stvarno zadovoljava sve potrebe, imaš mnogo više prostora, imaš prtljažnik napred, pozadi, što kažeš ti, raspodela mase, sve kako proizvođač želi, tako može da ga sve tapuje. A opet sa druge strane, realno, evo vozimo i ovaj auto koji je high tech u svakom smislu, i u dizajnu, i u tehnologiji, u performansama i u svemu, a opet nema dušu, znaš. To sam upravo hteo da kažem, znači. Ono, automobili sa standardnim unutrašnjim sagorevanjem, kao što ti kažeš, su mnogo prisniji čoveku, u svakom smislu. Možda to deluje zastarelije i... E, sad možemo, kad smo krenuli odavde, samo da se prekinem čas. Evo ubrzanje od nekih 30, opet stavit ću dynamic, iako kažem da ne verujem da ima neke razlike, ali pošto smo ovde prešli naplatno, onda ovde možemo, nema nikog ispred nas. Znači, evo, sa nekih 30... Evo, već 100, mislim, e, ali nevjerova, i evo kako nastavlja, još jednom.
A si primetio Dynamic modu da je ovaj zvuk dodat? Pa nisam. Evo sad. Samo ono, možda ono i... A si čuo kao ono u Taycanu, ali manje ono? Da. A naprijed kad ga staviš u normal, komfort, ali potpuno tiho. Ne, ali nije previše, to sam htio da pomenem malo pre kad smo pričali. Šta je dobro, šta mi se mnogo sviđa kod ovog Jaroja, to sam provetio i prvi put kad sam ga vozio tamo na onim krivinama. Nikakav fake noise, znači nikakav fake zvuk. Evo, možda su ti sad... Ima malo, i gledao sam u testovima da doda u dinamiku taj malo... Moguće, ali to je toliko blago u standardnom, evo, kad se vozi u ovom comfort modu, nazovimo ga, nema nikakvog fake zvuka, to mi se mnogo sviđa. To je za veliku pohvalu, auto je električni auto, ne trebamo nikakav zvuk. Opet kažem, kada već nema prirodni taj zvuk koji bi potpunio ceo doživljaj ubrzanja... Nema potrebe da ima neki fake. Nema potrebe da ima nikakav fake zvuk. I sa te strane stvarno poštujem proizvođača što je ono, što je ispoštovo nekako i napravio to da bude prirodno, prirodno kako jeste. Koji jeste elektromotor, se tako čuje, to jest ne čuje. Mislim da bi trebalo da se dotaknemo te teme koliko je u saobraćaju u gradu će ovi električni automobili da postanu, dok se ljudi ne priviknu, mnogo opasni. Jeste. Zato što su mnogo brzi, ovo su performanse, pogotovo u gradu, kad pukneš gas, ovo su super sportskih automobila, ne sportskih, nego super sportskih automobila. Posebno u tom među gasu, jer nijedan menjač ne može toliko brzo da prebaci brzinu da on krene kick kao što ovdje. Nijedan. Toliko brzi, a toliko tihi. I to je... Smrtonosna kombinacija. Smrtonosna kombinacija. Za pešake koji nisu, gledamo sad po gradu koliko ljudi nisu navikli na tu tišinu, stalno se iznenađuju pod uslovom da se vozi sve po propisima. Jeste, a tek da ga gaziš. A tek da i on dođe sad početnik, a svi će automobili da budu neke slične ove snage u budućnosti, dođe početnik, svaki elektroautomobil biće snažan u tim poteznim ovo, i onda pešaci, to biće strašno, ne znam. Meni je to mnogo, jer automobili su do sad bili mnogo spori, mnogo se sporije dešavalo, ljudi su se navikli na neki otprilike taj tempo, i sad odjednom nešto mnogo, mnogo brže. Sada, znači konkretno je neki presek da napravimo, sada smo na kilometraži 24.138, to je 138 je nama bitnija brojka, pošto smo sa 70 km krenuli, znači ovdje imamo nekih 68 km, a range je 114. Znači za realnih 70 km on pokazuje da je skinuo 100 km. I to je na autoputu, jer u gradu, znači isto kad smo i trojku koristili, jer kažem opet još jednom, na autoputu, na otvorenom putu, jer nema, kao što si ti rekao, tog regenerativnog kočenja, uvijek je konstantno gas, uvijek je taj otpor vazduha i svega, znači samo se troši baterija, više auto troši. Nema nikakvog punjenja, samo troši. Dok u gradu je stvarno to otprilike ta kilometraža, znači koliko pokaže na range-u, toliko je i u realnosti prešlo. Ali realno da smo išli brže i da nismo vodili... Evo ja ga konstantno vozim 117, 118. Da smo išli brže i da nismo vodili računa, skidao bi otprilike 50 pređenih kilometara, a ovde skine 100. Da, skoro duplo bi pokazao. Tako da se već brinemo. To je, pazi, to je glavna, mislim, još uvek boljka elektroautomobila. I ono malo pre, ja i ti smo pričali, koliko brz elektropunjač mora da bude da bi, kada bude svi automobili, kada budu na elektropogon, da bi mogao da zadovolji sve to. Ti danas, kad si, još uvek je mnogo efikasniji, realno, standardni motor, jer ti prvo ne razmišljaš, znaš tačno da je koliko imaš gorivo u rezervuaru, i s druge strane, kad dođeš tamo da tankaš, ti si pun rezervuar, to je range od nekih 400-500 km, da si napunio za 2 minuta. Dok ovde pun... To je mnogo velika razlika, a trenutno je ovde... Pa ne, na standardnom punjaču, na kućnoj utičnici, treba ti celu noć. I evo, ulazimo u grad, Novi Sad, prešli smo ukupno 90 km, znači sad smo na 160, 70 je bilo, 90 km od Gazele do izlaza, evo, to jest ulaz u Novi Sad, nama je do pumpe još nekih 10 km, pošto se okrećemo, idemo smer ka Beograd. I odmah se vraćamo. I odmah se vraćamo, normalno.
E, stigli smo do elektropunjača ovde na Nisu i suma sumarum, to jest glavni rezultat, ono zašto smo i krenuli, jeste kilometraža. Znači, bili smo na rangeu nekih 215, sada je 75, znači 140 je skinuo u kilometrima po njegovom proračunu, dok je pređeno sa 24.070 km na 164, znači 95, ajde kažete. Znači, ukupno 95 km smo realno prešli, dok je on pokazao nekih 140 u rangeu, opet ponavljam, to je na autoputu, znači negde... I to lagane vožnje. Lagane vožnje, brzina je bila negde oko, ajde kaži, 120 km na čas. Ukupno, evo ovde ima, od, bukvalno od mog stana smo prešli 99,6, tačnije 100 km, ajde možemo da zaokružimo. Potrošnja se svela na 26 kilovat časa na 100 km na čas. E sad gledam nešto ovde, 50 kilovat časa, to su oni brži. Brži tako punjači. Tako da bi trebao da napuni, koliko ćemo da budemo ovde za 2-3 sata, da napuni dosta. Da, a ovo ćemo... je, vidiš, 22. Ajde, izađemo napolje, tamo da. Njemu je ovde ovaj charge port u ovom delu, tako da ćemo da prebacimo posle auto sa druge strane, da bude lakše. Ajde da vidimo koji su se u ponudu. I da, ovde imamo, što kažeš, 50 kW. 50, a ovo je 22, ovo je verovatno sporiji. Da, slabiji. Znači, ovde imamo dva brža punjača, nama je ovaj port bitan. Kao što vidite, ovakav je ulaz i u Jaguaru. Evo, čuje se blagi zvuk kada se vozi u rikverc, to sam primetio iznutra, ovaj, koji kao ono, kao radna mašina upozorava druge učesnike u saobraćaju da se auto kreće. Odlično, to mu je super. Možemo jednu fotografiju? Može. Jedan selfie. Evo i ja snimam selfie sa subscriberom, vjerojatno jesi? Ja svakako nisam, pa sad sam ti pripremljen. Čekaj da vidim kakvi će nam biti. A još jedan. Eto, odlično. Eto, bit ćeš vjerojatno i u videu, kako sad snimam. Hvala ti veliko. I isto bro, svakako. Ajde, ajde, uživaj, čao, čao. E sad, ići ćemo sa bržim od 50 kW ovaj, po času. Šta je potrebno da uradite? Skenirate kod. Evo ga. Scan, ok. Da bi vas aplikacija prepoznala. Ja sam ovde uneo podatke. Punite koristeći karticu. Biramo CCS. CCS punjač. Započnite punjenje. Kaže, molim vas da priključite vozilo na punjač. Znači, da vidimo. I baš me interesuje, pošto je sad na nekih 17%, sad bi trebalo da je okej, okay, a? Ali krenu. Sada ćemo da vidimo ovde. Ovde se priprema za početak punjenja. I baš me interesuje za koliko sad je nekih 17-18% baterija. U Jaguaru. Evo, punjenje toku, ovde piše. Da, krenulo je na mobilnom telefonu. Sad će i ovde pokaže. I ovde pokazuje već, da. Samo da vidimo da izađe ovo kako treba. Tako da vidjet ćemo, interesuje me, realno mi interesuje za koliko vremenski možda ga dopuni da se vratimo do Beograda, pošto sa 17%. Pa evo kako ovde piše. Puna baterija bi trebalo da bude za 2 sata i 55 minuta. Sada je konkretno na 19%. Evo, do sad ga je dopunio 0,1, 0,2 kWh. Otprilike 1 minut je 1 kWh. 1 kWh je otprilike 1 minut. Treba će nam nekih... Ferrari, FF. Treba će nam sigurno nekih sat vremena, mi ćemo tamo da sednemo, da popijemo kafu i da pojedemo neki burger. Koliza voli Nisove burgere. Obožava. Tako da auto samo treba da bude zaključan i niko ne može da izvuče. Da, to je dobro da se pokaže. Da, kod elektroautomobila generalno samo treba bude zaključan auto i, mislim, da nikako ne može da se izvuče. Čito, znaš, kako staviš auto, neko izvuče ili bilo šta radi s tim. Jest, jest. Na punjače, da, kod i-trojki, kod i-trojki, kod minija. I on ovde puni, ali tebi piše na mobilnom telefonu još, znači stoji status punjenja. Koliko je... Da. Koliko je volt časa. Kilo, watt časa. Watt. Koliko je watt časa. Ništa, ostavljamo auto ovde, idemo da pojedemo neki burger i vraćamo se malo kasnije da vidimo.
mi ovde ručkali, javila je, stigla notifikacija na mobilnom telefonu da je auto gotov. Koliko, 61 minut? 61 minut. 1800 dinara. 1800 dinara, da. Evo, samo da vidim da li ovde ima stanje na ekranu, šta se tu dešava, pap. Da, charging complete. Znači, možemo da izvlačimo ovo. Vraćamo na mesto. Da vidimo. Evo, kao što vidite ovde, znači, pokazuje 91%. Puno, to je nekih 311 km baterije. Realno nema potrebe da čekamo da bude skroz puna baterija. Krećemo, imamo samo još par kadrova da snimimo fotoaparatom i onda krećemo za Beograd nazad. Sada, kada imamo ovako puniju bateriju, možemo i malo brže da idemo na autoputu. U svakom slučaju videli ste koliko je auto potrošio i generalno još uvek je to kod nas onako... treba dosta dobro da se isplanira put kada se ide sa električnim automobilom bilo gde. Dobro je na relaciji Novi Sad, Beograd, Velika Plana, nisu, ajde kažem, bolje opremljenije Gazprom pumpe imaju ove supercharge, to je brze punjače koje pune, videli ste, negde sa 17 do 90% mu je trebalo nekih sat i 20 minuta, dok opet na standardnoj utičnici je potrebno pa sigurno celu noć da auto prenoći da bi došlo do nekih 80%. Još uvek i kod nas elektroautomobil onako baš trebate da planirate put, kao što sam rekao malo pre. I ono što je interesantno, opet morate da imate kreditnu karticu sa kojom povezujete za ovakve punjače. Ne možete da platite konkretno, na primjer, na benzinskoj stanici i to vas vezuje sa internetom i naravno na kreditnoj kartici da imate novac. To su, ajde kažem, dva uslova koje onako nisu baš, opet kažem, za svakodnevnu upotrebu i ono što smo pričali ja i Nikola, kada dođete klasično gorivo, možete da napunite bukvalno za 2 minuta pun rezervoar i da imate taj range od nekih 400 km, što je realno prosek za sve automobile, dok kod elektroautomobila, evo kao što i sami vidite, na brzom punjaču je potrebno do nekih 90% da se napuni nekih skoro sat i po vremena. U svakom slučaju, ovo je bio video gde prikazujemo kakav je u realnosti i to je jedan od boljih, to jest jedan od električnih automobila koji imaju bolji range za kretanje. Tako da, to je to za sada. Startujemo i idemo dalje. Njemu piše kao 200 maksimalno. Sada da je dobra struja na visu. Skoro vidjet ćete u kompletnom testu ovog Jaguara I-Pace koji ide posle ovog videa šta je i kako. To je bilo to, ako vam se video svidio, lajkujte, šerujte, subscribeujte kanal obavezno i vidimo se u sledećem. Pozdrav! Ćao, čao!